Osnovna škola Dušan Popović u selu Dragovo kod Rekovca počela je sa radom 70. godina prošlog veka i od tada nije bilo većih ulaganja u nju. Danas ovu školu pohađa oko 70 đaka, a zahvaljujući nedavno realizovanom projektu škola je dobila novu fasadu sa izolacijom, stolariju i vertikalne oluke. Sredstva u vrednosti od 6,5 miliona dinara izdvojilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije. Ovaj objekat je sada ulepšao celo selo, tako da smo svi apsolutno zadovoljni, počevši od dece preko nastavnika, a naravno i nas na čelu lokalne, ljudi koji su na čelu lokalne samouprave, jer naš je zadatak da odgovaramo na potrebe naših ljudi, naše dece, tako da će ova škola biti veoma bitna za nastavak školovanja svih generacija koje trenutno završavaju osmogodišnje obrazovanje, ali naravno i za onu decu koja će tek upisati ovu školu. Miljana Rakić, aktuelna predsjednica Skupštine opštine Rekovac, nekada je predavala hemiju u ovoj školi. Ona je tokom obilaska ove obrazovne ustanove istakla da je vrlo zadovoljna onim što je imala prilike da vidi. Ovo je zaista jedna lepa i velika stvar za ovu našu malu sredinu. S obzirom da sam dve decenije ovde radila i znam kakva je situacija bila u prethodnom periodu, ovo je zaista veliki pomak, da kažem. Evo, bila sam unutra i osetila sam koliko je toplo i kako je velika razlika u ovome, a i estetski nam ovako škola sada lepše izgleda. Očekuje se da uskoro budu izvršeni radovi u osnovnim školama Dušan Popović u Belušiću i Svetozar Marković u Loćiki. Projektna dokumentacija je spremna i radovi bi trebalo da počnu na proleće sledeće godine.